tebe boli, a? Čuvaš zelene dolare za crne dane, a? Evo, imao sam platu u petak, a danas ni za duman. Nisam ni stan platio. Ne ide ovako više. Morat ćemo mi da se sredimo. Ej, šta ima da se sređuješ? Šta ti fali, a? Nego, jeste čuli da se oženio onaj oca fudbaler? Onaj bre. I oca Glavanjac. Daj, pazi sad. Oženio da se nekog akrpa samo da dobije zelenu kartu. I krenuo okolo da se hvali kako ispo pametan, kako će dobije papire, ali pazi sad.